Evo nas i u trećem delu razgovora sa članom porodice Đorđević koji je najmlađi i koji je danas na čelu Smaj produkta i neko ko je takođe prošao određeni put da bude danas gde je na mestu i poziciji na kojoj se nalazi i stvarno željno očekujemo da čujemo i njegovu priču, pa mi je ovako zadovoljstvo da vam predstavim mladog gospodina Jovana Đorđevića. Jovane, dobrodošao u serijal, hvala na gostoprimstvu ovde vašoj firmi porodičnoj i tebi da se zahvalim na tome. I negde su i tvoj otac i brat već pričali o Smaju, šta je to što vi sve radite. Ali, evo, možda i tebi da dam priliku, pošto je uvek zanimljivo čuti od nekoga ko upravlja firmom, kako on doživljava šta je to sve što firma radi, pa da dam i tebi priliku da kažeš nešto o tome. E pa ovako, hvala prvo na pozivu, na gostoprimstvu, dobrodošli kod nas u firmi. I pre svega, velika mi je čast što mogu uopšte da pričam za ovu emisiju i sve, tako da ja kao najmlađi koji sam na čelu firme, put, da kažem, bio je takav da smo i ja i brat od malena krenuli bukvalno od nule. Kao da ništa nismo imali, kao da bukvalno ništa. I onda smo tako krenuli prvo s majstorima na montažama, na uzimanju mera, na bukvalno, da kažem, ono od čekića smo krenuli. I onda tako postepeno do proizvodnje, onda svaka faza proizvodnje i evo sad, da kažem, do komercijale, do rukovodeće pozicije. Tako da, interesantno je to što uopšte nismo bili pošteđeni. Znači, kako radnici, tako i mi. Od početka do kraja. Od pola osam ujutru do pola četiri popodne. Znači, nikakve privilegije, povlastice, ništa. Spominjali smo već negdje i Slaviša je spominjao dosta u onako nekom globalu šta je to što firma radi, koje su to zemlje. Ali bi ja tebi svakako voleo da dam priliku, pošto smatram da je važno da naši ljudi i znaju malo više o vašoj firmi. Ja sam to negdje i u uvodu sa Slavišom rekao da vi gotovo 90 i nešto posto vaše proizvodnje ide u neke strane zemlje i da ljudi ovde čak i ne znaju. Ti dam priliku da eto možda navedeš neke velike projekte i neke velike kompanije sa kojima sarađujete da čisto steknu ljudi još malo dodatni utisak neki o vašoj firmi. Pa evo, kao što kažeš, mislim, mi smo skoro 95% izvozu. U Srbiji ja tu radimo možda 4-5 grada godišnje ili nekih manjih projekata, ali uglavnom smo sve u izvozu. 17 zemalja Evrope pokrivamo. Glavno tržište su nam za sada Nemačka, Švajcarska i Francuska. U Francuskoj imamo tu čast da radimo za Vinci grupu, koja je najveća građevinska firma u svetu, sa 150.000 radnika i 150 gradilišta u danu u Parizu. Sa njime to sad trenutno imamo projekat od blizu 3.000 prozora u centru Pariza i imamo sad rekonstrukciju zamka Luja 13. Tako da, to su neka dva projekta koje bih sad volio da naglasim i da kažem, zato što ta čast da jedna mala firma iz Srbije, da kažem iz Lazarevog sela pokraj Niša, dobije taj posao i tu privilegiju da radi nešto tako, da kažem, istorijski bitno, jer taj zamak je 1638. godine napravljen. Tako da, to je po meni velika čast za početak da dobijemo taj projekat, da damo ponudu, a još veća čast i privilegija da radimo te prozore. I ja, pošto kao najmlađi koji najviše putujem, ugovaram poslove, obelazim, kad se pojavim tamo, kad vidim te objekte, kad vidim to sve, kad pipnem prozor koji je kasnije namontiran, nekako kroz ruku osetim svu tu istoriju koja je bila tu, tako da to je neprocenjiv, da kažem, osjećaj i sve. Isto moram da napomenem, u Beogradu pre nekih 4-5 godina kad sam prolazio, i prolazim upored zgrade ministarstva spoljnih poslova. I onako vozim se i gledam kao, jao, kako su stari prozori, kako bi bilo lepo da ih zamenimo, da stavimo naše prozore, da to bude. I eto, ukazala nam se prilika prošle godine da smo mi to završili, namontirali. Znači, završili smo pre 3 meseca, pre roka smo završili zgradu. Svi su bili oduševljeni prvo kvalitetom, a onda i brzinom koju smo to sve završili. Tako da,
iako ne znaju toliko za nas u Srbiji, u Evropi su dosta čuli i dosta smo konkurentni svim velikim evropskim firmama koje prave prozore. Čak smo među tri firme u Evropi koje prave takozvana vučja usta. To je francuski sistem prozora gde krilo ulazi u krilo i to je specifično, samo se na zamkove radi. Tako da je to ono što smo mi, i želja nam je bila da se specializiramo za te stare prozore. Jer tu u rekonstrukciji to kad tad mora da dođe vreme da se sve to zameni, da se rekonstruiše. I onda smo mi u to uložili alate, kupili mašine i spremni smo na bukvalno sve izazove da odgovorimo. Da li su to duborezi, lukovi i neki kapitali, znači nemamo, da kažem, nikakve granice gde šta možemo i kako možemo da napravimo. Voleo bih i tebe da vratim malo, to sam i sa Aleksandrom negde uradio i ti to negde delom ispomenuo u te neke dane detinjstva i toga da te pitam šta ti je možda neko prvo sećanje na firmu koje imaš? Pa prvo sećanje na firmu je to ta neka poplava koja je bila. Jer mi smo svi tu bili, radili, dolazili kao deca, igrali se sa radnicima, ponašali se s njima kao da su nam roditelji, bukvalno smo gledali kao porodicu celu firmu. Iako smo tada imali 10-15 radnika. Ali ta poplava koja je bila, koja se desila, to mi je ostalo u sećanju, to mislim, jeste da je to loš trenutak koji se desio, ali svako bi, da kažem, i odustao i ne bi se više ni vratio tu, napustio bi sve. Ali ja se sećam to i te radnike i sve, svi dođu, gledamo poplavu kako ulazi u hale, čak i ceo šleper bio pod vodom. I svi oni stanemo tu na put, gledamo preko reke, reka se spusti, samo vučemo čizme, uđemo i čistimo sve. Preko noći kao da ništa nije bilo. I meni je ta motivacija, ta želja da se sve to očisti i krene bukvalno od nule, ona ostala mi urezana u sećanju da to ne mogu da, ono, neprocenjivo je. Isto tako je bilo kad smo radili velike količine za Rusiju. Bez mašina, bez ičega, bez opreme. Mi se spremimo, krenemo. Bukvalno su radnici samo kažu kupite nam samo šta da ručamo, ostajemo celu noć dok ne natovarimo kamion i idemo kući. I mi tu sa radnicima ceo dan, celu noć dok se natovari kamion ne ide niko kući. I niti se neko žalio da je posle to prebacio, da je tražio platu preko toga, neki dodatak, ne. Nego svi su želeli da to završe, da uspeju u tome i onda posle kažem to je ta požrtvovanost i sve to je veliki uticaj ostavilo na mene. Šta su bili u tim nekim dečačkim danima stvari koje si ti pripomagao ovde i je li to bilo nešto što je bilo tvoja želja ili je to bila možda i neka obaveza koja je u tom trenutku nametnuta pod znacima navoda od roditelja? Pa pošto su roditelji bukvalno celan bili u firmi, ja i brat kad odemo u školu, vratimo se iz škole, da nismo kući sami dođemo ovde u firmu. I bukvalno smo se igrali, ja pamtim te dane kad sam uzmem čekić eksere, sakrijem se u neki ćošak negde i pravim nešto, neke igrice, nešto. Bukvalno sam se igrao sa salatima. I onda tako od igre, bukvalno sam zavolao to što radim, krenuo da pomažem radnicima, da nosim, da sve i onda je više to stvorila se ljubav prema drvetu, ne neka obaveza. I onda me to još više vezalo da naučim sve, da krenem od nule i tako je sve počelo. Znači više ta ljubav nego neka obaveza koju su nam ili nametnuli roditelji ili ne. Oni nikad nisu rekli moraš to i to da radiš ili to, ne. Uvijek smo je brat sami došli i pomognemo, kažem, više ljubav. I ta neka ljubav je li ona negde možda usmeravala i što se tvog školovanja tiče, šta ćeš upisati kao srednju školu nakon osnovne? Pa, u suštini volao sam drvo. I onda kako sam odrastao, sve više me vuklo to što otac i majka rade u kancelariji sa hemijskom, sa brojevima, sa papirima. I onda sam malo po malo tu ljubav usmeravao od drveta na papire, na papirologiju, na prodaju, komunikaciju s ljudima i sve. I onda sam više se opredelio za ekonomiju. Ali ipak i dalje ima ta neka i ljubav i želja za... Ja i dan danas kad uđem u proizvodnju, kad krenem nešto da radim, ja bukvalno sam ispunjen, opustim se, to je za mene odmor. Tako da... Ta škola i ekonomija iz perspektive uvida u nešto što se dešava u pravoj firmi i onoga što ti onda učiš, koliko je to bilo
usklađeno i u realnosti, da kažemo, jedno sa drugim? Pa u suštini, konkretno je to računovodstvo koje smo učili u ekonomskoj školi, u srednjoj školi, totalno je bilo nepovezano sa praksom. Mislim, mi smo sve učili, radimo kontni plan, strana duguje, strana potražuje, saldo, pišemo ručno, pratimo da broj bude ispod broja i onda dođemo u firmi i vidimo se sve to radi preko kompjutera. I ja onda onako se zapitam zašto mi sve to učimo. Mislim, zašto niko neće da da neki značaj da kaže ok, idemo sad na praksu, da kupimo kompjutere, da vidimo kako se to radi u stvarnosti, da spremimo decu i nas, učenike, da budemo spremni za posao odmah čim završimo školu. A ne ovako učimo nešto što je radilo se pre 10-15 godina i onda dođemo, bukvalno ništa ne znamo. Znamo samo te par definicije i to je to. Ili konkretno u prodaji, tipa, pošto mi smo preponišli u školu, popodne posao i obrnuto. I ja sam četvrtu godinu, da kažem, završio bukvalno sa jednom sveskom. Jer sam sve praksa koja je bila, sve sam učio u firmi. I pored roditelja, i sastanci, i teren, i kontakt s kupcima, sve to mi uticalo da školu završim na toliko lagan način da nisam ništa učio s njega. Nego slušam malo na času, slušam malo na poslu, praksa, i onda kad se treba to odgovaranje da bude, samo sam pričao onako svojim rečima, kako sam to doživeo, kako sam saznao, i to mi je mnogo više pomoglo nego što sam učio sad neku develu knjigu i praksu, kako to, odnosno da nabubam celu tu rečenicu i kažem tako treba. A u suštini da to što sam naučio, pročitao, ne znam što sam pročitao. Tako da mislim da je ta praksa dosta uticala na moje obrazovanje i sve to što sam pored škole imao firmu gde to vidim kako deluje. Sad si rekao da je bilo prva smena škola, druga rad i obrnuto. Šta su bile neke stvari koje si u toku eto tog nekog srednjoškolskog školovanja radio unutar firme? Pa prvo sam počeo tu eto da knjižim te račune, da vidim u suštini kako funkcioniše ta cela ekonomija. Odnosno šta trebam da pratim, magacine, dobavljače, kupce. I sve mi je to uticalo da bukvalno krenem od toga da vidim kako je sama srž ekonomije. I onda tek kasnije sam krenuo i u kontakt s kupcima, sa dobavljačima, pa sam onda morao sve karakteristike od dobavljača da naučim, da bih mogao kasnije to da prezentiram kupcima, da bih zadobio njihovo poverenje. Jer ovako, sad kad bi se pojavio kao neki čovjek koji ništa ne zna, kad bih krenuo da prodam prozor, ja ne bih znao ništa o prozoru. A ovako kad znam karakteristike, kad sam naučio i taj kontakt sa dobavljačima, mnogo, mnogo mi je pomogao kasnije da prodam sve to. Jel bilo to onako, taj deo kad kažeš prepodne ideš u školu, posle podne ideš radiš, većina tvojih vršnjaka, pretpostavljam, nije baš radila tako? Pa nije. Jel tebi to bilo nekada si onako poželeo da, pa što ja ovo radim ovako, ili ti je to negdje bilo kao normalno? Pa u suštini, niti sam imao neku obavezu, niti sam morao da dolazim, niti su me roditelji terali da dolazim ovde svaki dan. Ali jednostavno, meni je nekad tako bilo i krivo i žao kad vidim njih koliko se trude. I onda mi je bukvalno ono, ako budem kući, nemam nikakav doprinos u firmi. I onda sam više zbog toga da pomognem njima, a i sebi nađem neku, da kažem, vrstu ne obaveze, ali opet, voleo sam to što radim. Nije sad ono samo idem u firmu, koliko da prođe vreme i to je to. Ne, mislim, dođem, hoću da naučim, da pomognem, koliko god mogu da zamenim i roditelje, i to mi je baš onako uticalo da tu neku radnu naviku steknem. Jel bila u tom trenutku ono i neki džeparac, plata za to što radite, ili je to bilo čisto volonterski? Pa ono što je zanimljivo, kad smo napunili 18 godina, otac i majka su nas, mislim, isterali iz kuće, tako kažemo. Dobro, da. Ali nije tako bilo, kupili su nam stan, auto, dali su nam neki džeparac i rekli su to je od nas. Mi smo sa tim džeparcem trebali da raspodelimo kako za gorivo, kako za troškove, za hranu, da znamo da onako radimo sa novcem. Tako da i kad izađeš negde u provod i sve, ako potrošiš taj džeparac, ja opet nisam hteo da tražim dodatni džeparac od roditelja, zato što sam ja krivično nisam znao da raspodelim to. I onda sam se tako, da kažem, i učio i hteo sam malo da testiram i sebe kako bi ja izdržao i kad nemam i kad imam. Tako da, eto, na primjer, i
Novo auto smo dobili za 18. rođendan. I svaki put kad je bilo u školi, sve smo se parkirali negde iza škole, iza, da nas niko ne vidi, da ne ponizimo profesore. Jer opet, oni rade za neku platu, a vide mene, đaka koji vozi neka skuplja kola. I bilo mi nekako žao da i te profesore i ponizim i da im pokažem sad ja sam neko i nešto. Ne, nego sam hteo da onako ostanem po strani, da ipak svojim trudom, svojim zalaganjem, svojim znanjem dođem do tih nekih, da kažem, i ocena i svega toga. Tako da, ipak, mnogo, mnogo je bolje kad se osamostalimo u startu. Mm-hmm. I kad imamo svoj džeparac i znamo da raspolažemo i novcem i sve. Nije sad ono, imaš firmu, sad možeš da radiš šta hoćeš. Mm-hmm. Mislim da to nije idealno rešenje. Mm-hmm. Jer onda, bukvalno, nemaš granicu ni za ovo, ni za ono, ništa. Mm-hmm. A ovako smo naučili, toliko mogu da pojedem, toliko mogu da popijem, toliko mogu da potrošim, toliko mogu da se vozim i to je to. Mm-hmm. E onda kasnije, kad smo već dobili pravu platu i sve, to je već bila druga priča. Kad je došla prava plata? Po završetku srednje škole. Mm-hmm. Onda smo se i stalno i zaposlili u firmi. Šta je bilo zvanično prvo radno mesto? Počeo sam kao prodavac. Mm-hmm. Znači, tu mi je bilo, učio sam o prodaji. Non stop sam išao na sastanke, na kupce, kako dođe kupac u firmu, uvek sam ja silazio da dočekam kupca, uvek u kafani sa kupcem, sve onda, znači kupac, da li je kupac za jedan prozor ili 100 prozora, gledali smo ga kao da je kupac za 1000 prozora. Znači nismo sad imali ono, ovo je kupac za mali, ovo je veliki kupac, ne. Svi su kupci isti, svi kupci mora da budu zadovoljeni, svi kupci mora da budu srećni kad izlazi iz firme, jer to je naš moto bio i, mislim, i dan danas je. Da je kupac uvek u pravu i da on mora da bude na vrhu naša lista. Mm-hmm. Tako da, eto, taj prvi posao, da kažem, i pored oca i tu pored ostalih radnika smo učili. Tako da, ono, zanimljivo je sve to bilo u startu. Mm-hmm. Šta su bili neke možda izazovi koje si imao u tim nekim početcima? Pa prvi izazov je bio taj što kad prodamo, da kažem, prozore, onda smo kasnije išli da uzimamo mere, konkretno ja. I onda to, da kažem, direktno iz komercijale, iz ekonomije, se susrećemo sa nečim gde trebaš da držiš metar u ruci, gde trebaš da izmeriš, da kažem, jednu meru, drugu meru, da nacrtaš nešto brzinski, da sve to skiciraš. I to je za mene onako bio veliki, ono, bau. Međutim, to, naravno, prva greška je bila i najskuplja. Tako da, posle toga sam 3 dana, 3 noći bukvalno sanjao, radio na tome samo gde sam pogrešio, šta sam uradio, dok nisam skroz naučio, i onda već kasnije to postalo, da kažem, pesma. Mm-hmm. Međutim, kasnije kako to, kako je prolazilo i vreme, i rasla firma i sve, onda smo išli više nas i u prodaji, i u, da kažem, zauzimanju mera i sve, tako da, kasnije se sve promenilo. Kasnije sam više ja, da kažem, i čutao i sve, i onda puštao radnike da sve to završavaju. Ja se samo ubacim tako kad bude neka glavno pitanje i sve to. Tako da, taj početak je interesantan jako. Šta je bila Slavišina reakcija na to kad si otišao, uzeo lošu meru? Jesu ti prozori napravljeni? Šta se uopšte desilo pa je... Pa ti prozori, mislim, kao prvi problem bio je taj što nisu bili za Srbiju. Mm-hmm. Nego su bili za Beč. Mm-hmm. Te prozore sam ja uzeo meru, sam sam bio. Mm-hmm. Vratio se, napravili prozore, isporučili prozore. Mm-hmm. Došli na licu mesta, videli da se mere ne poklapaju. Mm-hmm. I to, mislim, bilo je možda za nekih 3-4 cm, ali opet to je mnogo. Mm-hmm. Ali otac s namerom da je sve to i prva greška i sve, ćutao je. Mm-hmm. Mislim, onako, video sam da je bio ljut i sve, ali nije hteo da pokaže... Ali onako, nije mi se ljutio, ali mi je mirnim tonom rekao da to ne može tako, pa mi onda dao savete kako, šta treba da uradim. I onda sam ja kasnije to seo i počeo sam da analiziram kako sam napravio grešku, gledao mere, video. I onda sam posle toga naučio i više greške nije bilo. Mm-hmm. Kad si sad izvanično zaposlen bio u firmi, koliko je teško sa kolegama koji te možda znaju... Neki od njih i kao, ono, dečkića malog i bebu, dok si još to trčkarao tu. Koliko je teško uspostaviti sebe negde kao nekoga ko je sada odrastao čovek, ko je zaposlen u firmi,
a s druge strane imaš eto možda neke ljude koji te i dalje gledaju kao nekog klinca. Pa, zanimljivo je što smo svuda, znači idu radnici, idemo ja i brat. Ili samo ja ili samo brat. I kad god se pojavimo, mi smo sa njima ono. Jesmo, da kažem, sinovi vlasnika i sve, ali opet gledaju na nas kao neko ko ništa ne zna. I onda sam ja morao to godinama i terenima i sve da prvo naučim ceo zanat, da znam, ali bukvalno sam kako da napravim prozor od daske, da zalepim sve, da skrojim ceo prozor, da znam ceo postupak i tek onda da mogu sa njima da komuniciram, da stupim s njim u neku raspravu ili tako ako bude nešto. Bukvalno sam morao da naučim više od njih da bih mogao da pričam sa njima. Jer tek su me tad prihvatili kad sam dobio neko znanje i kad znam šta i kako funkcioniše. Jer ovako dok nisam znao, onda oni mogu, ipak su to majstori, oni znaju svakakve i zavrzlame i sve i svakako i kad kažem oni nekako naprave i opet bude po njihovo. Međutim, sad kad sam već i naučio i kad se znamo, mislim, ceo postupak i sve, onda je mnogo drugačije. Onda već i stvaraju poštovanje i pitaju za savjete i sve. Tako da ta starostna i granica i ta razlika u godinama nije više neki problem koji se stvara. Ali jeste svakako nešto sa čime si morao... Jeste, da, bio je veliki problem. Jer opet odemo i na uzimanju mera i kad odem sa njima i u razgovoru sa kupcima, ja krenem da pričam, oni se ubacuju. Opet i kupac vidi da oni više znaju od mene i onda slušaju njih. I onda sam ja morao baš zbog toga duplo više da učim, duplo više da radim, duplo više da se trudim. I onda je tek posle toga došlo to da oni čute, a ja pričam. Tako da je veliki problem bio to u početku. Šta su možda još neke stvari koje si ti, pored toga što si morao da učiš o celom i svim procesima koji postoje unutar same firme, šta su možda još neke stvari koje si morao da menjaš kod sebe? Neke možda nove veštine da stekneš koje nisu sad direktno vezane za same možda procese koji već postoje? Pa mi smo imali tu neku, da kažem, tradiciju da kad odemo i na more i na zimovanje, na svaki odmor, kupimo neku knjigu koja što se tiče i ličnog razvoja i odnosa sa drugim ljudima i govori tela i sve to. I onda sam ja preko tih knjiga počeo da učim i sve te druge situacije koje mogu da utiču da poboljšam i komunikaciju kako s radnicima, tako i sa kupcima. Tako da su mi te knjige mnogo više pomogle nego sve to što sam, da kažem, učio i u školi ranije i sve. Jel bilo uopšte ičega u školi, sad kad govoriš o tom delu prodaje, o komunikaciji, o govoru tela, o svim tim nekim soft skillovima, ako ćemo tako da ih zovemo, da je bilo u tim školskim danima posvećeno i ole pažnje? Nije. Apsolutno ne. Sve je bilo samo ono praksa, mislim, buvamo, knjige stare 10 godina i to je to. Ništa praksa, ništa to treba ovako, ajde sad ću da budem kupac, vi meni prodajte nešto, ne, ništa od toga. Sve je bilo samo ono, ovo je knjiga, naučite knjigu, to mora da znate. Kako je izgledao tvoj odnos sa bratom u toku samog i odrastanja i onda kad ste se obojica našli i unutar firme kao zaposleni? Je li postojalo nekad ono dok ste odrasli među vama nekog rivaliteta ili ste uvek bili onako negde složni što se tiče donošenja odluka i tih nekih stvari i onda i kad ste ušli u firmu kako je taj vaš odnos izgledao i kako se razvijao? Pa u suštini mi smo još, da kažem, u osnovnoj školi znali eto ko će šta da bude. Ja sam se bio opredelio za ekonomiju, a brat je volio arhitekturu. I onda i kasnije u poslu odmah smo se automatski odvojili. On je bio dole sa projektantima, ja sam bio gore sa ekonomistima. Sa prodajom i svim tim. Tako da nismo imali sad neke, da kažem, ono, direktne sukobe. Ja ću ovo, ti ćeš ono, to ne treba tako, to treba ovako, ne. I onda, a kasnije sve te odluke koje smo donosili, koje su bile bitne, to dođemo, sednemo s ocem i onda nas trojica. Svako kaže svoje mišljenje, onda svako ide da obrazloži svoje mišljenje. Svako kaže, to ja mislim treba tako, i onda saslušamo svi trojica, svakog, i onda kažemo, ok, uzimamo od ovog to, od trećeg to, i onda smo tako donosili odluke. Nikad nismo ono da budemo direktno u nekom rivalstvu, kontaktu, da se sukobljavamo, ne. Jer odnos nas je učio da uvek
se nas dva brata pomažemo. Koliko god teška situacija je bila i sve, uvek je bilo to da prvo nas dvojica budemo stabilni, da se ne svađamo, ne postoji nikakva rivalitet između nas ničeg, i onda tek ostalo možemo i da rušimo i planine i sve. Mm-hmm. Jer opet nas dvojica, kad smo zajedno, nema ništa reći od nas. Mm-hmm. Jer niko ne može ni bolje da te sasluša ni od porodice, ni od brata, oca, majke. Mm-hmm. Tako da to što nas je otac naučio i rekao da eto to, da kažemo, međusobno između nas bude, to je ono i za mene, a mislim i za brata, ono, vrh svega. Mm-hmm. Tako da nismo neki sad oni da se mi sukobljavamo, ja ću ovo, ti ćeš ono, to ne treba tako, to treba ovako, i svaku radi na svoju ruku i bude loš. Mm-hmm. Nego se uvek dogovaramo. Čak i sad kad su odvojene firme, uvek pozovemo, pitamo za mišljenje, tako da mm-hmm. nemamo ni tih problema sad čak kad su odvojene firme. Mm-hmm. Šta su možda pored toga još neke važne lekcije koje si kroz odrastanje i ovaj deo, evo, i nekog zrelog života naučio od svojih roditelja? Pa mislim da ta upornost koju su pre svega moji roditelji imali, i što kažem, zbog tih poplava, zbog svih tih problema, ta upornost mi je ono i podsticala da radim sve i da budem uporan, da uvek istrajem do to što hoću. Nikad nije bilo ono, krenem, pa ima neki problem, stanem, odustanem, ne. Nego smo uvek, barem ja konkretno, gurao do kraja, nisam se uopšte trudio da posustanem. Makar i to bilo loše, ali sam hteo da izguram to do kraja, da ta moja upornost uspe do kraja. Tako da bih tu upornost stavio na prvo mesto i to kao nešto što je za mene bila važna lekcija da naučim u životu. Mm-hmm. Jer ipak ta upornost se na kraju uvijek isplati. Mm-hmm. I to isto i da kažem i mašta. Mm-hmm. Jer to u suštini svako treba da mašta. Svako ima svoju neku maštu, neku svoju viziju koju treba da prati i konkretno za sebe sam imao i tu maštu i to sve sam uvijek želeo da uspem, da naučim sve o poslu, o ekonomiji, da se trudim da što više znam, da se što više usavršavam, kurseve, sve, samo da ta upornost i to budem to što sam zacrtao, da što više uspem u životu. Je li bilo u tvojoj glavi ikad pomisao da ti je budućnost van porodične firme? Ne, nikad. Mislim, da li je to sad zbog toga što smo mi od malena bili tu, što sam ja stvorio tu neku ljubav prema drvetu, a i sad, kad uđem i u proizvodnju, kad osetim miris drveta, mene nekako prođe neka jeza u telu. Da li je to zbog toga ili ne znam, ali nikad sad nisam dobio neku želju da ja kasnije probam nešto što je van porodičnog biznisa. Mm-hmm. Tako da da kažem, mislim da je to od početka bila ta ljubav prema drvetu. I to što nas roditelji nisu prisiljavali, morate to da uradite, morate u firmu, morate ovo, morate ono, ne. Mm-hmm. Ali opet, oni su na neki suptilni način nas dovodili do toga da mi to zavolimo. Mm-hmm. Tako i na sastanke kad smo išli, sve ljude kad smo upoznavali, kad smo putovali, na primjer, od gradova do gradova, mi smo uvijek imali zadatak da, eto, idemo, na primjer, ne znam, u neki grad, naučimo istoriju tog grada, i onda ja da čekamo pitanje oca ili majke šta je po tom gradu dobro. I onda ja i brat se takmičimo kao ja znam više, ko je šta više naučio. Tako da je više to na neki, da kažem, društveni način uticalo na nas da naučimo sve i o drvetu, i o proizvodu, o gradovima, o istoriji, o kulturi, nego ono mora. Tako da mislim da je to više bitno da se ne prisiljava nekom da nešto uči, radi, nego da se prvo to zavoli, onda uz ljubav, uz sve, ti uspeš u tome što hoćeš. Mm-hmm. Kad je prošao taj neki inicijalni period sticanja tih nekih, ajde da kažemo, početnih znanja i zvaničnog zaposlenja, šta je bilo možda nešto sledeće što je Slaviša i majka da su ti unutar same kompanije možda poverili kao neke nove obaveze? Pa prvo je išlo to da taj kontakt sa kupcima, dogovor oko plaćanja, oko svim tim terminima koji su, mislim, jako bitni za firmu. I da se obezbedi i naplata, da se obezbede materijali i sve to. Tako da, za mene je to prvo bila velika odgovornost. Jer opet, ako to ja ne uspem da i obezbedim, nabavim, onda cela firma stoji zbog mene. Mm-hmm. I onda sam se tu trudio da tu veliku odgovornost prihvatim kako treba, da se što više založim, da to sve uspe, da ne bude kasnije zbog mene stalo ovo, zbog mene stalo ono.
Tako da je to ta prva, da kažem, kontakt s novcem. I onda da nabavim, dobavim novac u firmu, nabavim materijal, sve, da raspodelim sve to, da sa svima budem u kontaktu, to je, da kažem, neka prva veća obaveza koju sam imao u firmi. Znači, direktan kontakt sa novcem. Kako si se osjećao u tom trenutku kad ti je poverena ta onako ne baš mala, jel, obaveza? Pa prvih 10 dana super. Jer sam bio i srećan i zbog toga i sad sam ja, ono, imam novac, sve mogu, sve, najjači sam. Međutim, kasnije kad su krenuli prvi problemčići, sve, to je već bilo ono, kuku meni. Ali to kasnije i naučiš da se izboriš i sa dobavljačima, sa kupcima, kontakt, sve. Tako da je kasnije bilo mnogo lakše. Nije sve tako lako kao što izgleda. Jer ja se ono kad sam gledao, super, sad imam taj novac, podelit ću njima, meni ostane super. A ovako kad su i veći projekti, onda delimo novac, sve, samo da nabavimo, da krenemo dok okrenemo kolo. Tako da, super je bilo, da kažem, veselo. To su neke stvari, jel da, koje i nisi video, bez obzira koliko si bio i blizak sa ocem i majkom i tu si u firmi i sve, ali to i nekako i ne vidiš dok ne dođe ti ono baš u ruke pa da kreneš da se baviš tim. Jeste. To je se onako izgledalo super kao, to sve funkcioniše, sad ću samo to da preuzmem, dobio sam instrukcije i to je to, ne. Te kad sam krenuo, kad sam video, pratim instrukcije, onda za kasni plaćanje 2-3 dana, onda šta ću, kako da kažem, kako da ovo, i onda je to kasnije već, ono kažem, prvih 10 dana super, onda 3 mjeseca loše i te kasnije je bilo ono, ok, snašao sam se. Koliko je trebalo, znači nekih? Pa 3-4 mjeseca sigurno da se ono uskladim, da uđem u tok, da sve to ono razumem kako funkcioniše i sve. Tako da nije baš ono preko noći sam naučio, to je to. Ništa ne ide preko noći, jel da? To je dakle u tvom razvojnom onako negde segmentu bila nova stepenica. Koliko vremena možda prolazi pre nego što dobijaš opet neke nove dužnosti i ovlašćenje? Pa u suštini to je svakim danom išlo malo po malo. Nije to sad ono, sad si dobio ovo, pa onda za 3-4 mjeseca ovo, ne. Nego to je se bilo malo po malo. Otac, kako je rasla firma, tako je meni prepuštao sve više i više obaveza, on se povlačio i onda sam ja tu morao da ono, naučim i sam da se izborim, da pitam za mišljenje i sve. Tako da to je sve išlo postepeno, nije ono išlo sad prvo ovaj deo, pa onaj, pa ovo, pa ono ne. Nego sve postepeno onako. Je li bila neka možda stvar koja ti je bila, ako gledamo sad po težini, nešto što ti je bilo najizazovnije u nekom trenutku, neki možda specifično težak moment koji si imao da neke stvari kreneš da hendluješ? Pa u suštini najteže mi je palo to što te knjige i to računovodstvo. Jer sve mi u školi što smo učili, to je sve bilo, da kažem, ono, samo bubaš i to je to. I onda kad sam se susreo, na početku sam učio to sve, one osnovne, to, kad sam kasnije ušao u srž i video šta stvarno treba da i pratim i računam, šta da gledam, da preklapam, onda mi je to ono bilo baš, prvo sam se ono, nisam se uplašio, ali onako neka ono nelagodna situacija. I onda to kasnije postepeno sam ulazio i to mi je ono, da kažem, bio kritičan moment kad ti uđeš odjednom i ne znaš šta gledaš. Prvo bude sve ono, aha, to razumem, to je ovo, ono, povezujem stvari i onda posle nekog vremena ništa ne znam. Jer se sve ono pomeša u glavi, gledam one brojke, gledam one mene, ništa ne znam. I onda te kasnije kao, ok, saberi se, sve, i onda opet krenem od početka. I onda je tako, da kažem, taj moment bio najteži kad kao sve znam, onda odjednom ništa ne znam. Tako da, sve onako sam morao postepeno da sam prvo sebi dokažem to u glavi kako funkcioniše sve i tek onda sam kasnije sve to i razumeo i shvatio i sad je mnogo lakše. Je li bilo izazova kad govorimo sad o kupcima, malo pre smo spominjali taj deo izazova negde koji si imao sa kolegama unutar firme koji su i dosta stariji od tebe i koji te čak i znaju ono kao nekog dečačića. Je li bilo izazova sa kupcima ako se ti sad pojaviš, ti si i dalje mlad čovek, a mogu misliti pre još par godina
Je li bilo izazova da oni možda malo reaguju? Pa bili su skeptični. Bili su skeptični. Par sastanka smo imali onako, pojavim se, i oni onako kao u fazonu, oni to ne kažu, ja vidim po njihovom izrazu lica i sve kao onako kao šta ćemo sad da pričamo sa tobom kao. Ali onda dalje kroz komunikaciju, kroz znanje, kroz sve to, kad vide da u suštini znam sve to o čemu pričam, onda kasnije promene mišljenje. Ali u početku prvih tih 10-15 minuta sastanka, oni imaju baš onako, prvo što su hladni prema meni, što mi ne daju toliko do značaja, e onda kasnije sve će opusti i to bude već onako kako treba. Kroz taj deo polakog uvođenja u te neke rukovodeće funkcije, koliko vremena se provodi u tim trenucima sa Slavišom o priči o poslu i o svemu tome što negde je i bilo i što je sad i što očekuje firma? Pa mogu da kažem vrlo malo. Zato što mi smo tu u firmi, bukvalno smo po ceo dan zajedno, ali mi sad o poslu, da on mene uči, ovo treba, ovo nikad. Mislim, ne nikad, ali retko, baš retko. I bilo je to malo. Nego uvek je onako, on priča, ja stojim sa strane, slušam, upijam, povlačim, i onda na kraju samo pitam da li sam dobro razumeo sve te cake i sve, i onda on samo mi tu nekih, eto, 10-15 minuta koliko samo da prođemo. Jer uvek se trudio, bar ja tako mislim, da sami to shvatimo, naučimo, nego da nam onda sve to, da kažem onako, i gotovo, i da ono, samo primimo. Tako da je više volao da mi to na praktičan način saznamo, naučimo, da razumemo, što je još više bitno, nego da nam on ispriča i onda nas pusti. Tako da mislim da je više volao da to mi pored njega naučimo, slušamo i da to primenimo. Kad je došlo do trenutka da Slaviša počinje da razgovara sa tobom, da želi da prepusti tebi većinski upravljanje celom firmom, i kako se ti osjećaš u tom trenutku kad ti oni kaže tako nešto? Jel to opet ono sreća, jel malo frka, ili kakvo je osjećanje? Pa to sve kad je bilo to, opet kažem, sedeli smo nas trojica, ja, brat i otac, i onda smo se tu dogovarali ko će šta, kako će, i brat je, pošto je volio arhitekturu, on je hteo da i crtao je i kuće, da kažem, modelovao, bukvalno znao svake te detalje za kuće, i onda smo se tako i odvojili. A pošto je jednostavno bio u prodaji, u proizvodnji, i onda smo se tako, da kažem, i dogovorili da podelimo firme. Međutim, onda kad je to sve bilo podela, sve je bilo super, i onda opet kažem, to ta sreća da opet ja nasledim tu firmu, da trebam da ju usavršavam i sve je bilo super, ali opet posle par dana opet bila frka kao, ja, kako ću sad ovo, kako ono. Tako da uvek je bila ta sreća prvih, ajde nek bude, desetak i dana, minuta, sve, ali onda kasnije kreće onako malo frka, malo da se onako kao, ne da se plašim, ali kao kako ću sad ovo, kako ono, da li ja to znam, da li ne znam, tu počne onako da se lomi u meni, ali onda kasnije kažem, ok, smiri se, sve je to normalno, kao i do sad što je funkcionisalo, sve, ništa se nije promenilo, samo je to veći deo i obaveza i funkcija i sve, i onda sam tako, da kažem, opet sve postepeno išao, nije to sve onako preko noći krenulo, nego sve ono postepeno. Tako da i sreća i, da kažem, sve emocije su bile pomešane. Koliko se često, ono, u celom ovom procesu tu javljala ta sumnja, taj neki glasić, eto sad što si rekao, koji se pojavi, pa da moraš da kažeš sebi, je, stani, smiri se, je lako izboriti se sa tom nekom sumnjom? Pa i nije baš. Jer opet, ja kažem, firma, kad je bila i velika i sve, i onda ti u jednom trenutku znaš kako funkcioniše sve, u toku si, znaš sve šta se dešava, trenutno stanje sve, ali sama pomisao na to da ti stoješ iza toga, da sve zavisi od tebe, u jednom trenutku dođe to nešto da u tebi kao da se lomiš. I onda sam sa sobom trebaš da prelomiš, ok, ili ću da kažem, neću to da radim, odustajem, radit ću kao radnik, radit ću za platu, ne zanima me odgovornost, ne zanima me ništa. I ona druga strana, to mora tako, prihvati, ideš dalje, guraš, upornost, moraš da istraješ i sve.
I onda sam se ja više opredelio za to. Jer opet ta upornost koju smo imali od, od malena koju nas je učila i otac i majka i onda me to pobedilo u meni i tako sam krenuo da, da ono, prelomim u sebi, da, da preuzem i firmu, odgovornost i sve. Kad gledaš onako danas te neke odluke koje donosiš i neke koje si donosio i u prošlosti, koliko ima analitike, koliko ima intuicije? Pa dok sam naučio intuiciju, više je bila analitika. To je bilo ranije. Ali sad već kako upoznajem i ljude i kako već imam i taj neki osjećaj i sve više intuicija, mislim tu i analitika, ne mogu da kažem, ali je možda odnos 60-40 za intuiciju. Znači 60% intuicija, 40% analitike. Jer opet volim da na taj prvi osjećaj donesem i odluku i sve. I ja već imam odluku u glavi, ali volim da se preispitam, da sve to ispitam, da vidim kako je, šta je. I onda ako se pokloni sve, to je onda da kažem ono, kraj. Koliko danas ima konsultacija sa ocem oko nekih operativnih stvari, oko bilo čega što je vezano za dnevno poslovanje, recimo da kažem? Pa na dnevnom nivou ima možda, da kažem, jednom dnevno, eto, konsultujemo se, treba ovo, treba ono i to je to. Ali ovako što se tiče nekih daljih razvoja i sve, opet to neko njegovo iskustvo 30 godina meni mnogo znači. Jer opet ja imam to, da kažem, i neko znanje i koje sam stekao i sve, ali ipak je po meni to iskustvo neko koje on ima mnogo bitnije za poslovanje nego sve to što ja znam. I onda volim da saslušam i njegovo iskustvo sa mojim znanjem da uparim sve to i da nađem neki najbolji put. Da nije ni po mom, da nije ni po njegovom. Nego da tako bude nešto između, ali da opet bude i dobro i sve. Tako da uvek volim i da se konsultujem i sa njim, a i sa bratom. Tako da opet kažem, tri glasa su svakako bolje nego jedan glas. Kad govorimo negde o nekoj viziji same firme, gde je to negde što ti u ovom trenutku vidiš Smaj u nekoj bližoj budućnosti, recimo 5 do 10 godina? Pa to je ono što sam rekao na početku, mi smo trenutno usko specijalizovani za, za te stare prozore. I opet dajemo mnogo veći značaj tim starim prozorima drvenim, koji trebaju da se menju na zgradama, nego novim drvo-aluminijum prozorima. Jer opet, dosta zgrada je napravljeno, dosta starih objekata ima i sve to treba da se zameni. I volimo da ulažemo u alate, u sve te sitnice. Mislim, mi imamo skoro pa preko 15 drvenih prozora različitih tipova. I onda je to ono što nas čini, bukvalno kad dođe neko, mi se uopšte ne razmišljamo da li hoćemo ili nećemo posao. Mi kažemo hoćemo posao, i onda za taj posao pravimo alate. Prihvatimo posao, prihvatimo odgovornost, damo reč i onda se na osnovu tog projekta mi svi, da kažem, i organizujemo, pravimo alate, konstrukcije, sve. Znači nismo od onih kao ovaj posao je za nas, ovaj posao nije za nas, pa biramo. Mi volimo da što više posla uznemo, da napravimo što bolju organizaciju i da što više i što brže isporučimo sve te prozore. I cilj nam je da u što kraćem roku napravimo što više prozora. Nama je trenutni kapacitet negde oko 150 prozora dnevno. Što znači da mi u suštini te veće objekte zadovoljimo na neku brzinu na koju oni nisu ni svesni. Čak i kad kažemo, oni su onako podsmevaju i kažu, ha, to je nemoguće. Tako je, na primjer, priča bila i za Ministarstvo spoljnih poslova kad smo radili u Beogradu. Bilo je negde oko 600 prozora. Rok je bio 4 meseca za izradu i montažu prozora. Mi smo sve to završili za 2 meseca. I ja kad sam bio na sastanku, kad sam rekao da pravimo 150 prozora dnevno, oni su svi bili u šoku. Nisu verovali. Tek kad smo završili sve, ispoštovali rok, sve, oni su rekli svaka čast. Tek su tad ono, dobili veru i poverenje u nas i videli da smo stvarno ozbiljni. Tako da ja, da kažem, Smaj i tu našu proizvodnju, prozore, sve, vidim u tome da što brže odgovorimo kupcima, da što imamo veći asortiman proizvoda, i da se što više, da kažem, baziramo na te stare prozore. Da te zahtevaju renovaciju, zamenu, jer to sve kad tad mora da se zameni. Šta su neke stvari koje vidiš da ćeš u narednom periodu isto morati da ti sam učiš i razvijaš kod sebe, da bi cela porodična firma mogla da napreduje dalje? Pa tehnologija sama po sebi mnogo brzo ide. I koliko god da znamo, koliko god i
da sam spreman i naučen, edukovan, sve, opet ništa nesta. Jer svaki minut, svaka sekunda izađe neko novo pravilo, neki novi sertifikat, neka nova tehnologija i ti moraš u vremenu da budeš i sa tehnologijom i sa sertifikatima i sve. Tako da, da sam na sebi najviše volim da radim, da čitam, da vidim koji su ti sertifikati i šta se to treba da, da se poradi i na proizvodnji i na ekološkoj gradnji i sve, pošto sad sve bazira na tom zelenom, plavom, da kažem, tim izgradnjama i sve, tako da volim da učim, da čitam po novinama, po časopisima, po standardima, sve, samo da bih na firmu na što većem nivou doveo, da, da mogu da, da kažem, ok, mi imamo to. Mi imamo ovaj, da budemo ispred vremena. Da kažemo, taj standard treba, na primjer, sledeće godine, mi već ove godine imamo taj standard. I onda se pravimo da budemo ispred vremena. Da pripremimo proizvodnju, da, da sve to bude onako kako treba da bude. Da možemo svima da, da odgovorimo na zahtjev. Koliko ima vremena u tvom, onako sad, rasporedu takav kakav je, da odvojiš sebi za edukaciju ili za neki odmor ili za te neke stvari? Pa u suštini za edukaciju uvek, za odmor nikad. Ali i taj odmor i kad odemo i na odmor i sve, volim i da čitam, da se edukujem, da vidim šta je novo, novi prozori i sve, sve to, tako da više vremena posvećam i kad sam na odmoru da čitam. Čak i kad čitam ja se više odmaram, tako da, ali opet slobodno vreme je retko kad bude. Kad se porodica sretne, bude li ono nekog okupljanja da nema priče o poslu? Pa, retko kad. Uvijek je samo posao, posao, posao i to je to. Tako, kao da ne znamo ništa drugo da pričamo, samo ono posao i to je to. To su i ova dvojica rekli isto, tako da, šta bi bili tvoji savjeti, evo sad si dosta govorio o tom nekom delu vašeg odrastanja i neke dobre prakse koje su i vaši roditelji imali. Ako bi trebalo da savjetuješ sad možda iz perspektive druge generacije i deteta, čiji su roditelji bili preduzetnici, šta bi bili možda tvoji, ajde da kažemo, inputi, savjeti, kako god ih nazvali, za roditelje dece koji su sami preduzetnici, šta da rade, a šta da ne rade? Pa po meni, prvi savjet je bio taj da decu nauče da vole to što rade. Znači, da se stekne prvo neka ljubav između tog proizvoda i deteta. Ne sad na neki prisilan način da to mora tako, to mora tako, ne. Nego da se lepo kroz priču, kroz neke igre društvene, sve to, stekne ta ljubav deteta i tog proizvoda. I onda kasnije, kroz odrastanje, da sve to više i više i više i više, da kažem, i radi na tome i sve, i onda dete kad to zavoli, onda će samo kasnije da, da krene i da se raspituje o tome, da, da uči, da se edukuje, sve. Tako da, po meni, ta ljubav je jako bitna i ta povezanost između proizvoda i deteta. Tako da, to ako se stekne, onda je kasnije to mnogo, mnogo drugačija priča. I ta neka upornost da se, da se deca nauče da budu uporna, da budu istrajana u tome što rade. Da nije samo ono, ja ću da krenem to da radim, imam želju, imam volju, krenem, bude lepo prvih 2, 3, 4, 5 meseca, onda ne iđe problem, ja nisam za to. Ne, nego da si pored tog problema, ako treba, pomogne detetu, da mu se daju savjeti, inputi, i onda kasnije da kad se prođe problem, da dete i dalje nastavi da, da radi to. Tako da ta neka istrajnost i ljubav su po meni mnogo bitni za, za funkcionisanje i biznisa i celokupnog preduzetništva. Sad, sa druge strane, šta bi bili tvoji savjeti za decu, odnosno drugu generaciju, za one koji su možda mlađi od tebe, a koje, eto, možda čeka neki sličan put, šta bi bili savjeti njima, šta da, šta ne? Pa po meni, da se više baziraju na to da, da nešto uče u slobodno vreme, da se edukuju. Jer sad dosta, kad gledam si mlađe generacije i moje generacije čak, su više na to, na te društvene mreže, one su napravljene da neko zarađuje na njima, a da neko troši vreme na njima. Ja bih više savjetovao da se na njima i zarađuje i edukuje, nego da u slobodno vreme uzmemo sad telefon, ja ću da gledam šta se dešava tamo, tamo ne. Nego da se više edukuju, da više čitaju, da budu u toku, da ih više zanima, da, da više izađu iz Srbije.
Jer Srbija je kao Srbija po meni dosta zatvorena zemlja. I mnogo kasnije i standardi i novine i sve dolaze do nas. Nego da se više baziraju na jezike, na strane jezike, na da što više uče i da čitaju i strane i literature i bukvalno da što više izađu iz Srbije, da se tamo edukuju. Koliko gotovo mogu iz Srbije. Preko telefona, pošto sad bukvalno na internetu sve dostupno. Tako da i kompjuter i sve koriste da se što više edukuju na tim stranim platformama, da čitaju što više o tim, šta gotovo da je to bilo. Jer da kažem, i kad kreneš nešto da čitaš i o IT-u i o proizvodnjama i o ekonomiji i sve, opet mislim da mnogo više može se nauči van Srbije nego u Srbiji. Jer opet tamo ima i ljudi koji su više uspjeli i njihovi postupci i sve. Tako da bih dao savjet da se više edukuju, da čitaju, da se obrazuju više. Da se nuzdaju toliko u školu, da će u školi da nauče sad sve, da oni postanu direktori i sve. Nego da se uče da moraju da krenu od nečega, to jest od ništa, i da sve to polako nadograđuju. Da nije sve palo preko noći, da mora svojim radom, trudom, i strajnošću, ljubavlju, sve da ulože, da naprave nešto. Koliko je tebi to što si imao priliku da eto rano ideš na ta putovanja van Srbije dalo eto tu neku širinu i možda i tu neku sliku da nije van baš sve ono ni da cvetaju ruže tek tako i da nije ova naša Srbija ni toliko loša uopšte ko što mnogi misle i pričaju. Pa u početku nama je još otac to dok je bilo, on je pričao da je nama parola da proizvodimo u Srbiji, da plasiramo za Evropu. I sve to što i kad odemo i na montažu, kad upoznamo sve te ljude, kad vidimo njihovu kulturu, načine kako razmišljaju, kako se edukuju, meni je to mnogo značilo. Jer sam ja to svaki put, to naše putovanje, iskoristimo tako što odemo, nakon svakog povratka, mi ili u putu ako idemo avionom, ili kad se vratimo u firmi i kući, pravimo zapisnik šta je kad bilo, kako je bilo, kakav je taj čovek, kakav je ovaj čovek, našu procenu tih ljudi, sve šta smo videli, šta smo zapazili, šta je dobro, šta nije dobro, i onda smo to primenjivali kod nas u firmi. I onda smo tako, da kažem, i sve te nove proizvode i sve mi videli tako što smo otišli u Italiju. Konkretno u Italiju, zato što i mašine i sve nam je uglavnom iz Italije. I kad odemo u Italiju, nikad nismo otišli onako, idemo u Italiju, šetam se, mislim, mi kažemo idemo se prošetamo. Ali ta naša šetnja se svodi na to da mi idemo, uđemo u firmu, gledamo kakva je mašina, kakav je prozor, gledamo prozore, gledamo boje, dizajn, sve i onda to primenjujemo kod nas u firmi. Tako da to što sam imao priliku da izađem van Srbije, da vidim kako šta i funkcioniše, utiče, mnogo mi je značilo. Ja sam to kasnije primenjivao i onda sam u suštini ja koji putujem tamo, primenjivao njihove i standarde, da kažem i dizajn i sve, i njima nudi ono što je tamo aktualno. Jer ja da sam ostao u Srbiji, nikad ne bih vidio šta je tamo aktualno, ne bih nudio nešto aktualno u Srbiji, a to je tamo skroz različito. I svaki proizvod i za Švajcarsku, i za Francusku, za Nemačku, za Austriju, svi prozori se razlikuju. Znači, svaka zemlja ima svoj proizvod. Nijedan prozor za Austriju ne možemo da prodamo u Švajcarskoj. Niti prozori švajcarski možemo da prodamo u Francuskoj. Znači, sve se razlikuje. Ali opet i sva ta putovanja koje su bila i koje sam video kako je život tamo i sve, nikad ne bih me zamenio za Srbiju. Znači, i da mi nude ne znam nija koje je bogatstvo i sve, nikad ne bih prešao da živim u Evropi. Uvijek bih živio tu u Srbiji. Jer opet ta toplina, to druženje koje ima u Srbiji i to koliko su ljudi, mi možda jesmo i ovakvi, prgavi, arogantni i sve, i posvađamo se, opsujemo se sve, ali to je kratko trajno. Pomirimo se posle dan, dva, tri, pet ili zaboravimo, jer to je i posao i život i sve. Ali tamo, konkretno u Sloveniji, sedimo sa čovekom, sve super, sve odlično, sutra nam stiže prijava od njega zato što smo slikali taj objekat u Sloveniji. I mi ga pitamo kao, pa zašto? On kaže, pa nisi me pitao. A veče pre toga smo sedeli, pili, družili se sve, i onda onako sam bio u fazonu, pa kako? Ili sam, na primjer, otišao do Francuske i onda sam čuo da se otac najavljuje kod sina 15 dana unapred da bi otišao kod posetu. Da poseti sina. Ja sam bio u fazonu kao to, mislim, ja ne bih mogao da zamislim da se meni otac i majka najave da 15 dana ranije će doći tad i tad u toliko kod mene. Nego jednostavno, ako hoćeš da me vidiš ili hoću da te vidim, dođem, sednem u kola,
tu sam i to je to. Tako da, što se tiče druženja, života, provoda i svega, Srbija je po meni broj jedan. A što se tiče posla i svega toga, treba da se kradu i fazoni i sve iz Evrope, ali da se posao pravi u Srbiji. Jer je u Srbiji mnogo i lakše se i pokrene biznis i napravi sve i tek onda se plasira sve tu u Evropi. Tako da je moje neko zapažanje da svi što su u Evropi nije baš toliko bajno kao što pričaju, jake su i plate i sve. Nije. Ali u Srbiji, po meni, život je mnogo bolji, mnogo lepši i društveni i nekako toplo ti je. I kad izađeš i na kafu, ti u Srbiji imaš vreme i za kafu, da li hoćeš u 7 ujutru ili hoćeš u 1 uveče na kafu, ti imaš vreme za kafu. A tamo to ne postoji. Zanimljivi su mi ti zapisnici koje si spomenuo da ste morali da pravite. Jel to morao svako od vas dvojice da pravi posebno ili ste zajedno pravili neki zapisnik? Posebno? Svi posebno, da. Čak i otac, to smo videli od oca. Jer on, putujemo mi s njim, on pravi zapisnik, ja i brat onako interesujemo se kao zašto zapisnik, zašto sve. I onda zgleda i smeška se. I onda dođemo u firmu i onda pročita zapisnik. I onda kao, to je mnogo bitno da bi vi kasnije, kad prođe neko vreme, neki detalj, nešto ti treba, ti imaš to zapisano, dok ti je sveža glava, nisi zaboravio ništa, imaš sve zapisano. I onda ja i brat tako krenemo pomalo, pomalo. U prvom delu su ti zapisnici bili ono, u par rečenica i to je to. Krenuli smo tad i tad, stigli tad i tad, vreme bilo super i to je to. Dok nismo se naučili da pišemo ono, šta smo radili, koliko smo upoznali i sve, tako da... Praviš te zapisnike i danas? Da, imam. Zadnji sam napravio, bilo je to putovanje u Italiji. Tako, mislim, to je više bilo kao odmor, ali sam opet pravio zapisnik, jer sam morao da se prisetim čak i odmor i sve, ali sam pravio zapisnik i te nove mode i boje i sve, tako da... I dan danas tako pravimo te zapisnike i volim i da ih pročitam i tako da... Zanimljivo je. Dobro. Jovane, ovako, pitanje za kraj našeg razgovora. Tebe bih vratio u eto te možda neke dane dolaska samog u firmu i da možeš sebi da budeš sad neki mentor na kratko, da daš sebi možda neke savete koje smatraš da bi bili značajni Jovanu u tom trenutku, šta bi mu rekao? Da ne mislim da je sve lako. Znači da mora da se krene postepeno i da ono, step by step. Znači korak po korak, od, da kažem, i male čačkalice pa sve do, na kraju i do novca i sve. Tako da, jer ja kad sam došao, ja sam mislio, aha, to je to, ja sam tu već godinama, znam kako funkcioniše, to je to, sad ću ja da preuzmem firmu i da krenem. Nije baš tako lako. Jer kažem, sve to, kad se gleda sa strane, to je super. I svi onako, a pa tebi je lako, kao ti ne moraš ni da radiš, ni ništa, kao imaš biznis, ti si gazda i to, nije tako. Jer opet moraš i da budeš u firmu, da znaš šta se dešava, da znaš sve. Tako da taj moj neki savjet bi bio korak po korak i polako. Znači postepeno, ne može sve preko noći i znam sve. I koliko god da znaš, opet si nešto propustio. I non stop se vraćaš i učiš i vraćaš i učiš, tako da kažem, taj osnovni nivo, početni nivo je najbitniji za sve. Jer kad imaš ti jaku podlogu, jako znanje, jako sve, onda kasnije možeš da radiš sve. Jel bi poslušao taj Jovan tad, taj savjet? Ne bi. Zato što ja sam u tom trenutku bio takav, jer... Znači, bukvalno sam 4-5 godina bio popodne škola, prepodne posao i obrnuto. I onda sam bio u fazonu kao sve znam, sve cake, sve sam naučio, to je to, sad kad krenem da radim, nema mi ni premca, ni nikakvih problema, ni ništa. I onda prvi problem kad je bilo, udario sam glavom u zid sa tim merama, sve. I onako sam rekao, ne, polako. I onda sam se vratio, krenuo da učim, da crtam, da skiciram i onda je tako krenulo sve. Jesi danas otvoreniji za savjet nego što si tad bio? Jesu. I volim i da saslušam, čak mi više i draže kad mi neko kaže posle sastanka kao i, mislim, tu iz komercijale i otac i brat kao, e, nisi trebao tako, trebao si ovako, bio si brz, bio si spor. Više volim te savete da čujem i kritike, nego da čujem super je prošlo to, odličan si bio i sve. Jer opet, ako nemaš neku kritiku i neki savet, mislim da to nije dobro.
Jer opet ako te neko samo onako kaže, ok, super si, sve, to je ono, ok, bit ćeš, a onda će neko dođe ti i kaže sve ulice i kaže to uopšte ne treba tako, ti ćeš skroz da potoneš i moralno i sve, tako da bolje ovako na pomalo kad ti neko kaže ne valji i onda da se menjaš malo pomalo i da onako usavršavaš samog sebe za nudan. Jovane, ne preostaje mi ništa drugo nego da ti se zahvalim na razgovoru, na ovom vremenu koje si ti odvojio za nas. Stvarno mi je uvijek zadovoljstvo kada imam ovako priliku da razgovaram sa sjajnim mladim ljudima kao što ste ti, brat. Kad imam priliku da vidim ovako jednu sjajnu porodicu prvo, pa onda i porodičnu kompaniju koja je za 30 godina izgradila stvarno nešto što je za respekt, ne u našim okvirima, nego na svetskim. I što smo imali priliku uopšte da predstavimo sav taj neki vaš rad kroz evo ova tri razgovora. I želim ti da eto te neke planove za budućnost koje i ti porodica i svi unutar kompanije imate ostvarite i da nastavite da predstavljate Srbiju i vas kao porodicu, ali i sve nas pomalo negde na jedan sjajan način. Hvala puno, eto još jednom što smo i deo emisije i svega. Smatram da treba što više se priča o preduzetnicima, da se što više zna o njima, o njihovom i radu i postupku, jer opet neko na tome može i da osnovi svoj biznis, da skupi dobre savete i sve. Tako da, eto, i mi trudimo se da kao porodica prvo damo primjer svima kako treba jedna zdrava i lepa porodica da bude funkcionalna, da se slaže, da može se uspjeti u tome. Jer kad je porodica jaka, onda je sve jako. Mm-hmm. Jer ti je porodica ta koja drži sve na okupu. Mm-hmm. Da je sad porodica, ne znam, ne daj Bože, loša, to čisto su da bi i od biznisa bilo nešto. Mm-hmm. Tako da, opet kažem, savjet je da porodica bude na prvom mestu, da sve to bude jako, stabilno, da svi budu zadovoljni, da se sve zna, da sve bude otvoreno u porodici, da nema nikakvih ni skrivalica, ni što se tiče posla, ni života, ničega. I da tek onda tad kreće pravi uspjeh i pravo zadovoljstvo. Eto, prave reči, ja mislim da završim ovaj razgovor. Hvala ti puno još jednom, hvala i vama što ste bili sa nama, pa se vidimo sljedeće nedelje. Prijatno!